Pozdrav, dragi narode. Novi dan, nova epizoda. Danas na redu špartanje ovog silažnog, tj. Posturnog kuruza. Da izbubecamo ove korove koliko ih ima i da su mirni, da završimo s tim. Pa idemo dalje. Čeka nas i setva, čeka nas i ovo i svašta nas čeka. Ne znam, kućom pre. Uljana repica mora se, pa posle se valja, pa... Posle se prska proti korova, se baci đubre, a jo, još kupujemo neke nove njive, pa jo. Oliver peva. Ovde. Uspomenu. Rodoljubive pesme. Olivere, oj, nemoj mi pjevati rodoljubive pjesme, si lud, bre. Peva rodoljubive pesme. Olivere. Ja ne mogu se vidjeti. Bre, u plamenu jedne vatre. Molim? Kakav plamen, kakav vatre, druže, šta pričaš ti, bre? Amo Gasić. Da ovdje ovo poskidamo i onda idemo dalje, imamo tri njive da špartamo, dosta posta će biti. Tako da, Olivere. Mole. Radične životinje. Da, evo. Nemoj da mi trpe gladne, ubiću te. Evo, upravo čistim kokošima. Čisti dera, čisti dera. Kokošima čistiš, a? Jebem li ti krv, sutra ću da te rasklapam, rešio sam. A, jebaću, majko. Sam da te rasklapaš? Kompjuter. A da, ti kuhaj zbog ventilatora, šta ja treba kažem? Daj, ne me zebaš, ti... Rekao sam ti, ja boga držao. Kukaš tomu, ventilator se čuje jače, alo, ej! Je razmažen si, Markoviću, mnogo. Sam druže razmažen, nego ne sme to, brate, nije to... Druže razmažen si, ne moš tako. Evo re. Čuti, ne diraj to ništa, bre. Mora, mora, ne sme se dere, to ne sme po fabrici, ne sme se dere. Razumeš? Ne sme prosto. Znači da nešto nije u redu, razumiješ, kužiš? Ne. Pitno da si ti mene razumeo šta sam ja tebi rekao. A samo da ti razmoš. Da li kužiš ili ne kužiš? Ma ne kužim ja ništa. Sa sad. To ne kužim. S one strane, ja malo ne kužim. Nora, kužiš? Jesi li, Olice? Jeli? Markoviću? Molim. Nora, kužiš li? Oganj. Plamen. T-55 modernizovani. U plamenu jedne vatre. Ma nije, u plamenu jednog tenka. Olice? Čude. Čude, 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 čude. Olivere, čude, čude. Oganj. Orkan. Eh, ajmo sad. Gdje nam je Sulja 155-ica? Sulja, Sanja. Klas. Sanja, klas. Sulja, klasić. Jo, blago mi. S
ovim Oliverom, ej. Mrki šarac kroz jelovo granje. Andriću? Ne čujem te ništa, druže, šta se tobom desilo? Što me ne čuješ? E, sad je dobro. Evo, pa možda mi se mikrofon digao. Druže, tebi se bar diže. Dobro je da je mikrofon, da nije nešto drugo, je. I svašta nešto, a Oliveru... To je odavno, druže. To već ima 20 minuta kako stoji kotoraj navali, evo palila si lampica blinka crveno. Da ne zovi mi Nikola Tesla. Nikola Tesla? A? Smeta im, kaže, Lufthansa ne možda sleti, kaže, kruži. Lufthansa. A ono, ja lego na leđa. Lufthansa. A i vizovi, ovi sirotinski avioni, vizerovi. Ovi pakistanski sirijski avioni, ovi. Dakle, ide iz Abu Dhabija. Ne ide iz Abu Dhabija, ide iz Hama. Iz Agustin Biblat Strasse A1. Jebi ga, Olivera, šta ti kažem, brate, ajde. Sam si se ukupo. Polić? Polić. Šta bi? Olivere? Ja. Šta bi? Niš? Pa jeboga leb. Sad sam rekao pogrešno. Ali možda, možda mi je naglasak malo loš, ali je biga, to je to. Sam vam dao broj telefona tvoj, pošto će ovo svi da čuju. No, dobro, dao sam već, tako da, okej. Okay. Okej, narode, daću vam ponovo broj, nije problem. Da, ko nije upisao? Ja, novi subscriberi. Gdje ode ti? Idem, brate, dosta. Gdje? Idem, brate. Dobro, Oli. Piči, ajde, mi ćemo ovo da završimo. Da, mi ovo zaključilo sad. Šta pričaš? Šta mi zaključilo? Koči deramo, Ma koči njemu mozak. E, moj poliš. Oleša iz Agustin Strasse. Olivere? On. Jesi kod tebe sve ulice zovu Strasse? Pa ja, hvala Bogu. Da je sve. Ha? Pa. Ne su Strasse. Ozbiljno, u svakoj ulici ima Strasse? Mhm. A to je u prevodu ulica? Da. Pa to je glupo, brate. Ali ima kod vas bulevar, nema. Ne. I glavna ulica je Strasse. Da, sve je Strasse. Pa kako bi sad Nemac preveo bulevarom revolucije? Šta bi on rekao, bulevarom Strasse, šta? Razumem. E, to teško da prevedi. A kako bi rekao, Andrić je venac? To ne znam. Kako se kaže venac? Nemam pojma. Ne znaš kako se kaže venac? Ne. Na kapi venac od mužena. Cade venac kapi u na kapi je žena. Moje dane teški gaci. Olivere. Doći će ti majko. Olivere. Vrat. Na obali reke male gde se boje dana gase. Pirica kos i... U sutonu šetala se. Gledao je lovac dugo, dugo u zanosu žapu dao. Bože, daj, Bože, daj mi ovaj cvetak. Kad mi lova nisi dao, pa čuj ove reči samo. Joj! Joj! Koja li je? Vila rodi, jel to? Ko je zlatne kose, dade.
Oliver, jel više voliš te plave devojke ili one s crne? Volim, volim plave. Volim, volim smeđe, volim i plave. A jedna crnka doće mi glave, jel to? Pa... Ajoj! Aleksandra, kako bude došla glave, kako bude pljasnula? E, momci, pozdravljam. Šta je? Ma, nemoj me pozdravljati, druže. Želim ti vlažne snove. Meni su uvek vlažni, za razliku od tebe. Tebi su vlažni zbog održavanja vlagi u kajmaku. Neko, ne, super. Pa znam. Uvatila mu se kondenzacija, druže. Znaš šta je problem? To, kod njega više nije kajmak. Kod njega sad to postaje krem sir. Sirko Radić. Surutka. Sirko Radić. Sirko. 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 Sirko Radić. To, jesi napravio sandvič, Oliver? Jesam. Je li ima sirko unutra? Nema. Nego? Sir. Truglić? Onaj, listovi oni, čačkavalj. Čačkavalj? Čačkavalj. Čačkavalj? No kakav čačkavalj? Pivnički. Molim? Pivnički. Jo bre, čačkavalj. Čačkavalj? Stoji. Evo, tele, stavio čačkavalje. Čute. A na pauzi piješ kafu, Olivere? Ujutro, da. Koju? Ma neku, brate, bude se pravi za parate. Jesi istovariš posle? Jel krene Liverpool? Ma jako. Iz X-a u dvojku. Šta, druže, ja kad popijem to iz aparata, poznam mi se trag po firmi kud sam prošao. Cura iz mene kod je prošao Golf 1 diesel. Jebote. Ništa to. Ja kafu popijem, pojedem bananu, popijem vode i miline. Pojedeš bananu posle kafe? Kafu i bananu isto vreme. Ne, prvo pojedem bananu, onda kafu. I na kraju vode i pik. Joj, druže, pa ja to kad bi uradio iz mene bi lilo koje cisterne. Ništa. Slivalo bi iz nogavicu. Crejna. Manure. Kod mene bi manure li... A kako kod tebe manure? Kod njega je sluri. Tori. Kakvi suri? Njega je degistacija. Fermentiralo gaću. Degistacija. Degistacija? Da. Kaka degistacija? Kada kod njega je sluri. Evo ga baba kašlje. A što je kod tebe sluri, Olivere? Ne. Ne, šta ne. Koje var ne? Olivera, svinje si naranio moje. Izašao si ja prasta da pomru. Nisam prašće gledao ovo, sam sve ostalo pregledao. Pa dobro, da. Ješćeš džoku mojega. Idem, brate. Ajde, da vas ajde, čujem. Ajde, bok. Ajde, pozdrav. Čao. Vlažni snovi. Ne bio vlažni. A ne mogu ja sad ništa sija lampica, te kad prođe tri mogu da ga bacim. Kad slete avioni, a? A ne da slete, nego da ne udare. Ajde. Leži Andro da leđima. Ćao. Mrdni vreme, malo da mi se otvori radnja. Koji je on? Ne mogu, nisam ulogom kod. Čekaj, ja ću. Koji je on, druže? Ma ne mora kaže. Sluri. Oj, evo te, družo. Bože, sveče. Evo ga 9 sati, otvaraju se radnje. Ja, boga mi, pola ove odradio, prošprto. Da, koliko? Prodao sam jaja od moje kuće. Dobro. Malo po malo i to je to. Prodao sam jaja.
još ima se tu radi zanimljivo? Pivo mi se radi. Baš tu sam završio, postrosirio i to je to. Evo ja, špartam ovo. Špartam je sa medom. Ovim medom. Ovih 35 litara ima dobro, ima dosta. Nek se skuplja pa. Pa posle to. Da. Nesretnici imaju hrane. Mislim da imaju sad dan za dan ide, znaš. Nije strašno. Može da prođe. Sad je laganica. Ovi imaju. O šta nego imaju, brate? Zašli smo, Boga mi narode, u treću sezonu, u treću godinu, to jest. Ide dobro. Ide, ide. Tek će da ide. Pa tek tamo četvrte godine ćemo da nam zaživi koža i to. Znaš? Pa dobro. I to je u opcije, to treba krenuti, pa to je dobra cena, pa. To treba koristi maksimalno, znaš? Pa jeste, ali ne možemo maksimalno, tu traže životinje, jebiga. Sačekat ćemo kad nam krave budu omatorile, pa onda. Šta je s kravama, ne ispaš i to, Oliver nini gleda bula među oka. On ne gleda ništa, on. Ko tele. Izlačiš to polako, brate. Evo sad ću upravo sam krenuo. Evo muze se kraveš. Kako bude po kravi? Pa nema po kravi, on to... A, onako kao grupno, jel? Ma da, kao, samo je simulacija krave. E, moj druž, vidi, vidi, opa. Boga mi. Razvoče se ovo špartanje, ali dobro, ne vezi, imam još jednu tablu, ta bi trebala isto da bude relativno brzo gotova. Velika je ova njiva, jebote. Baš velika.
Koji ti radiš? A, osmicu. Pa da. Ali dobro, već polako ide, gotovo je ova tabla. Posle još... Ma ja šta mora? Oporednje, šta je, sedmica, devetka, desetka. E, idem po traktor moj. Sunce zašlo. Nevalja, moram ove kulere da sredim, ne vredi. Ma kaki to? Ne valja. Nije dobro. Pa šta će da radiš ti? Pa da nađem šta je problem, ovo je tehnički neispravno, ne sme to, razumeš? Mora da radi jednako uvek u istom momentu, mora. Prosto. Možda brate se greje, koji ti džava? Ne, možda se greje kad je 55 stepeni, druže, temperatura. Pa možda se digne na 58 i ono upali kulere i ono smanji ne, i to ti to... Ne, možda to ne sme da bude, ne sme to neprirodno je, razumeš, ne sme. Mora da radi ujednačeno isto, uvek isto, razumeš? Mora, tako mora da radi. Ok, da bude bučniji, ali ne sme se, čuje ovako. Evo, upravo diže temperaturu, pa, to jest diže kulere, pa spušta, pa se prodere, dere, pa spusti, znaš. Pa možda ima neki senzor, druže, koji čita njima neku temperaturu, kapiraš? A nije to, nešto drugo. I onda ako ti malo skoči temperatura, on uključi senzore, očita, uključi kulera, zladi i tako. Ne sme to, ne sme to. Ne sme da se dešava. Ja idem logikom da možda ima neki senzor sigurno da ti... Pa ne sme, ne sme, pa ko bi kupio to da se tako drnja? Ne bi kupio niko, razumeš? Ne sme, ne sme. I nije se čulo, onda su mi se updateovali softveri i kontroleri, otišli se u kurac. Znači mora sinkronizuje, kad sam uspio da sinkronizuje... Možda nije dobar taj update, brate. Update je dobar, nego izgleda da ploča nije sinkronizovala. A ja ne znam jesam li dobro spojio uopšte ventilator. Jesam, spojio sam li dobro, jedino moguće, ali... Negde ima neka caka, sitna glupa koja mene jebe, znaš. Sutra ću da ga rastavim popodne, da mu skinem gore ovu pumpu i... Da vidim ja šta je to. Zašto se on čuje, brate? Znaš, da, jer... Kad sam uspio da sinhronizujem... 13 kulera, brate, da rade kao jedan, uspio ću i ovo govno jeba se ovu majku, jer ću ga bacim u kontejner. Ko je koga platio, pizdo materno. Smeta, čujem ga, znaš, neprirodno je. Znaš, da to tako treba, ja bih razumeo, ali ne sme. Ne sme tako, znaš. Ne sme se čuje uopšte, ne. Možda bude bučan malo, ali ne sme tako. Ne menje da varira to. Preko ulici, joj... Tako da, sutra ću ja to kad dođem, pa... Ne znam, sutra možda odam u Mitrovicu da se samo prijavim. Mrzi me, brate! Iću, ako ne, prekosto ću ići. Kako ne?
Nema space-a da se on luda, ne razumem. A u šta dan ludaš? Pa pored treba da izbaci bre, pored ovoga korpe. Korpe? Pa da, kao četiri palete na kojima su... mleko. A da nije, da nije da nešto možda treba da... Majo. Aha, da zakači. Mrš u pičku matri. Možda meni proradi. Kaže no and good. Šta to znači? Izađi napolje. Možda je to problem. Razumeš? Izađi sa farme. Eto, to probaj. Evo, uspeva je. Kažem ti. Ne mora na farmi, znaš. Ja, on iz tovara kante neće palete. Nema već, šta? Postavljaš kante. Ko će ručno da ih tovari? Pa što, brate? A, to je sad updateovano, jel? Ne znam. To nije bilo. Nije. Ne znam što ne stovari. Vide kanta što ima. Pa to ti kažem. Nemo veze, šta, približi prikolicu i jednu po jednu naslaži i gotovo. To. Da sad radiš tako je kako je. I prope ja traktor. Kad je sunce zašlo? Ne, to je onaj mod što kod mene spav na paletu sa mlekom. A ja ne, i s paletu s brašnom, ja ne znam koji to mod kod mene tako radi. Znaš? A sad ti spavno u kante. A kod mene u modu spav na paletu sa četiri kante. Ali to neki mod kod mene, ne znam koji je to mod koji to radi. Pa najdera koji je? Ne znam. Sam kod pojebeš da sve, pazi. A pojebeš sve, onda smo u sranju. Kako da ga nađem? U singlu ju nađe koji je, jeboga ti. Ne znam. Pa ja u singlu igram s mojim modovima, jebem u lep. Nama, ali ta paleta mora postoji negde, brate. Znaš? Ne znam. Jo, da sam znao da će ovako biti, treba bih u kući da iskipam odmah. Dobro, sad bar znam za jadac, sad više neću to da radim. Pa, to ti kažem. To ti kažem. Znaš što je katica? Da. Vidite, vidite ovo! Pa da, polako, nastavljaš jednu po jednu nabacivaš, da. Polako, spuštaj i to je to, posle ih samo zaveži. Eto, može i tako. Eto, vidiš. Šta im fali tako? Možda je... Možda je premašio broj, znaš. Vide ovo, majke ti. Da je sad kad svako moram ručno da kipam onu cisternu. Ko je? U penziji sam. Ćao. Evo, ćeš to morati. Priđeš samo cisternu i... Vide ovo, majke ti. Volite državu. To bolje kolima da si došao. A ja sam mislio će paletu da spavna sa četiri ove, znaš. I on ti spavnao u kante. Znam da je update-ovo taj Milk mobile shooter, ali... Ali nisam znao da će... Kante. Ali nema veze, jebo kante. Autoload radi, tako da... Pa da. Znači, nije ga baš idealno na tovari, ali nema veze. Kad je sunce zašlo... Šta to peva?
Ajmo se zabaviti. Evo ga, ej, vidi ovo. Ko je? Napravio čovjek, samo priđeš ovdje i on sve pokupi. Eto, rešio ti problem. Pa dobro, to je okej, šta? Pa pošteno. Dobro, vrsta znamo za forum. Če da uzmeš onaj kovče gore što se krije u šumi, jel? Šta je radi? Nemoj slučajno da se kliknu na onaj kovče gore u šumi u pećini. Neću. A? Neću, kako to? Znaš koliko uzme para? Ne znam, koliko? 100 miliona. Aj jebote. Ništa to. Boga mi narode, i mi smo ovo više od pola izbubecali ove table, s ovom njivom ćemo i da završimo ovaj klip, posle idemo dalje na neke druge poslove. Ovo ima setva, ima svašta nešto se valja, ima sto nekih čuda. Ovaj, i onda kad krene od septembra, biće. Žurka, žurka. Da, da, sve dolazi, se bere redom. Pa kad krenem da vadimo repu, dobro ide se kredit, ide se u... imat ćemo od kredita para da leasingujemo ropu ovaj put, ono malo. Ne, ne, uzet ćemo mi... Sad ćemo mi da kupimo par njiva, znaš. To ćemo već od naredne epizode, neke već da se pripremaju za setu, treba će ne, da ne, se... Ne, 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 ali imat ćemo od tog kredita što budemo uzeli para za leasing rope, kapiraš? A, da, da. A šta bi mogli mi? Mogli bi da nađe neku malu ropu, brate. Jel imaju ovi na LSFM-u? Ne. Brate, najmanja ti je ova. Evo ti, to ti je najmanja ropa, Yuri Life. Ne postoji manja. Vidim, mora da ima, mislim da nema manja. Nema, brate. Imaš veću, to ti je ova. Ček da vidim ja to. Al ne može, ova velika ne može na ovu mapu. Ova može, ova je top. Jedino što je header njoj sine, 2,7 metra. Koliko je leasing za nju? Ja ne znam, brate, sve ću reći. 19.000, 20.000. Da, to je okej, okay. To nije mnogo. Nije, pa nije. Radit će na posao, znaš. Pa nije kako. Odmah idemo u onu prikolicu, u ninja i... I ugovijali, i bale, i terej. Tamo ćemo do tad bale zbog ja rasturiti. Kapiš? Da. Ali vera ćemo da postavimo da iznosi bale. E dok ti to radiš, ja sam se uputio na mesto. Ja polako privodim kraj, još par minuta i gotovo. Pa ja evo da iskoristim dok je lepo vreme, još malo. Samo što sam otišao u suprotan smer. Konta, konta, sjetiš. Znao. Da malo napecamo neke ribuštine. Za zimu da imamo šta da radimo. Bože ti sačuvaj. Gledaj, majmuni što ne rade od 9, vidi. Da, by the way, plugove mora da menjam. To ćemo da... Plug... Plugove, 2. Kako plug? Misliš, zamenjamo onaj kvedenalac kroz oba? Da, da.
Pošto ona je ima nastavke, znaš? Da nema valjaka. Da nema valjak i da bude veći plug fizički. A je premali, druže. Dobro, i vreme je, sad već moramo, sad već nemaš izbora. Što ne mogu da otvorim rampu? 160 konja. Može. Tamo sam se bio uplašio, rekao šta je s rampom, lepti. Ovo je 724, možda vuče tvoje pluga jebote, a ne, a ovo. Dobro. Četiri, šest, 240 konja, vidiš. To je to. Ići, polako. Polako. Ma, druže, pogledaj ovo. Ko je, vore? A, ja, ovo, dobro. I dole lupinu u jezeru. Da, vidio sam kola. To golf? Bijeli folcik. Folcik. Oliver Radić folcik. I evo narode, približavamo se kraju epizode. Završavamo za danas. Klasika, znate i sve sami, sutra u isto vreme. Što se mene tiče, sutra gazimo dalje, sutra će biti interesantno. I ove naredne epizode će biti vrlo zanimljive jer imam baš ludački posla. Ono, baš mnogo posla. A ja pecam. A on peca. Slušam ovde radoljubivu pesmicu i pecam. Četiri kila sam već upecao. Sunce zašlo. Aka, to je to. Aka. Eto, dragi narode. Ova epizoda je gotova. Idemo parking na farmu. Dalje u nove poslove. Ja vas pozdravljam, vidimo se sutra u isto vreme na isto mesto. Pozdrav svima vam.